Samo, jel se čuje? A čuje se, jao, i kako je dobro. Evo, da ne bude, da mislite da je kao nešto, vidite vi ovo ovdje. Ja sam jedna žena kojoj treba odmor. I meni je moja draga ekipa iz režije obezbijedila danas odmor, dragi gledalci. Ja moram biti masirana dok pričam sa vama, jer meni neko ovdje sa moje lijeve strane svakako masira mozak svaki dan. Znaš šta će kaži? Pa makar sad dijelo da mi se masira, kako doliko je kolega, dobar dan. Dobar dan. A znaš sam znao šta će kažeš, brat? Ovo za mozak. Jel jesi? Izvini, molim te, mnogo mi je dobro. Nećeš mozak. Moći da mi izmeriš. Pa ja sam se malo prije, malo sam ga dao. E, pa ovo je moje sad, izvini. Pa ne, ovo ti ne možeš sad da imaš. Pa ne treba mi sad, druže, ja sam... Ne treba ti sad, jel? Baš ti sad ne treba. Prije emisije sam se izdrndastio. Molim te, nemoj to da radiš, Đukice. Eto, samo me ne imitiraj tako jadno, brate. A zašto? Zašto to radi? A moram da naučim, ne znam. Dobro, znaš kako, naši gledalci, jesi ti vidio ja da ne bio? Sediš ko lana, evo to. A zato sad sam kao lana, da. Evo ima, a ne mogu drugačije da šednem na ovo, brate. Aj, vidiš, lipo dođe do izražaja, ovako je outfit, vidiš. A, šedi. Čekaj, da spustim. Sad ti breko ova riba od kremenka. Izvini, možda mi da daš kafu samo. Ako ovo kafu, ovo je neki shake, evo. Hvala kolega, opa, učimo ga lijepom ponašanju, mački iz visokog društva. Da nas sa vama, dragi gledalci, gdje si kolega? Evo mi, brate, ličiš mi na ovu ribu od kremenka? Jel da? Kako zove, Vilma ili Betty? Evo ja će budem, Betty je crna, Vilma je ona glavna, od Freda. Od Freda je Vilma, sigurno. Betty je crna. A Vilma je crvena? Crvena u bilo, a Betty je crna u plavom. Pa ko jesi ti onda kad jesu... Ko si ti, jesi ti onda moj Fred kremenko? Pa ako ja ličim na Freda, onda... Pa realno na Neandertalca ličiš svakako. Ja ličim na onog majmuna. Ima li majmun? Kako se zove? Marsupilami. Ko ćeš da budeš... Jesi gleda crtani Marsupilami? To je isto onaj majmun... Majmun tiger. Marsu? Marsupilami. Što je to jebo? Nisi gledao taj crtani? Dobro, ti imaš godina. Nisi ni stigao. Bio si odrastao. To neki noviji, brat. Pa odrastao si ti bio kad je to izašao. Pa ja znam... Bliži se rođendan, bliži se vrijeme rakova, kako se osjećaš? Bravo, u haosu sam s vremenom, brate. U haosu si s vremenom? Ne možeš se ispraviti? Voljela bi da Toni opet izbači ti. Ja, brate, imam to zabilježeno, iako je on to izbrisao, brate. On je, ja sam šaroutovana, brate. Šta si? Šaroutovana. Šaroutovana? Šaraut, znaš ono, šaraut znači nekoga spomenuti. A što ti je danas? To si nešto nikakav. Jaka krivenja. E, nešto sam kilao sa nešto, brate, pretjerao sam za vikend i ovaj vikend je bukvalno bio, ispisao sam. A vidjela sam. Ispisao sam. Vidjela sam, izgledao se katastrofa. Čuli sam i nešto oko posla, dragi gledalci, lik mi šalje, ja glasio, a žižat mi reže. Znate li ono kao piloti kad govore da slijećemo? E, tako si mi posla glasovno. Pa naišla je oluje. Naišla je oluje, jel? Jer se ta oluje zove kafe zale. Viš da pijem čaj, brate. Nešto me grlo kao ono... Pa to je klima, ne valjaj to. Ma nije zbog klime, brate. Preterao sam za vikend i ispisao sam se, sad krećem treneram, krećem se, spremam zonu. Čuješ je priča, alo? Šta? Čuješ je priča, alo? Čujete li vi ovo kao on se ispisuje, on više nikad, za njega je gotovo. Znači, nikad više neću da pijem iznad WC šolje. Bože, molim te, samo još ovaj put me spasi. Gotovo je za naredni period neki. Za naredni, pa što ne kažeš pošteno? Što ne kažeš po uzirama, ne prekida? Dok ne završim ono što sam ti rekao. Pa reci poz, ono, pa dobro. Nemoj još da govoriš šta je. Ko te trenira? Pa ljudi koji se bave time. Iz fontane boksarskog kluba, pozdrav za njih. Znači ti si sad kao neki... Trebao sam danas, ali nešto zaboravio da moram ovdje s njim, tako da ću morati... Ajde, ostavi taman za jutar, pripremi se psihički danas kad ti kažu neke žene nešto, neku sudbinu da ti... Ma Tebra, to više ništa, to batalje. Tebra, koliko su mi pričali, šta su mi pričali, ništa nisu pogodili te. Iskreno, ja sam ovo zaslužila. Sad razmišljam, ja sam ovaj masažer zaslužila. Ja ovakav tretman zaslužujem. Znači, Đukiću, ja sam ti nešto u nekim prosvjetljenjima, ne pitaj me ništa. Ja sam ti nešto tako dobro da ne mogu da ti objasnim, eto. Pa re, objasni, evo, ne mogu da objasnim. Ti možeš sve da objasniš, vjerujem mi, brat. Dobro, to je istina. Objasni što ti je, druže. Što mi je? Pa kako se osjećaš, objasni? A, predobro, masažer, radim još sa tobom, sad mi je nekako rad postao super. Odjedno... Dobro, znači prešli smo iz onog najgore u najbolje. Polako idemo, što ne znači da ne možemo da se vratimo. Rekla bi ti svašta za to što se za vikend radi, no aj neću. Šta za vikend? Ispred kamere makar.
Što radiš sa vinom? Što? Pa ne znam. Rock and roll, brat. E, snijam spot u petak. Šta, za svoju pjesmu? Da. Ozbiljno. Ozbiljno. Vas daje. Stvarno. Ko će ti bude u spotu? E, ali bit će... Za Red Jacksona u spot. Ne, ne, bit će totalno... Da kosi travu. Izvrlo to priče. A, bit će nešto skroz, jel? Pa neće biti sve ideš. Niko neće očekivati, jel? Pa možda i hoće, ali ne u takvom kontekstu. Biće stvarno, ono... Crna ovca među stadom belih ovaca. Ja ne znam kada si ti bio bila ovca. Pa, realno nisam nikad. Iskreno, samo to ne znam. Bio si zelena ovca, bio si roza ovca, bio si plava ovca. A u mojoj porodici, evo, Keva bela. Čala je beo ko sir, burazer beo ko sir, ja, dobro, brate... Dobro, tebi ne možemo i da razaznamo boju kože, s obzirom na količinu tetovaža. Ma, tebri je pre tetovaža, ja letio, brate, kao, ne da je, mislim, pa kao da, izrod. Pa da, su te realno. Kao izrod. Možda ti kažu jednog dana. Nisu. Kevina Keva je isto znala tako da pocrni, baš jako i Čaletov Čale. Nisu. Vidi kako je ozbilja nešto, dragi gledaoci. Molim vas, reagujte. Nešto si mi ono... Viš da pijem čaj, bre, si mi. Nešto si mi ono, ne znam o čemu se radi. Jutro sam išao da treniram, brate. Dobio si neko prosvjetljenje, a? Nije to prosvjetljenje, nego pad imunog sistema. Majke mi, jutro sam odšao da radim zgibuje, brate, jedva radim. Rekao, ne, mogu, idem kući. Znači, nisi spremio viceve za danas i to, a? Pa imam, brate, evo ti, jedan vic, brate. Dolazi doktor. Dolazi pacijent kod doktora, kaže, doktore, boli me ovde. Kaže, doktor, a izvinite, jel pijete? Kaže on, pijem. Pa kaže, to vam je od šanka. E, nasmijala se, vidio sam, brate. Vidio sam, nego je nabila ovu slamčicu, se ne vidio. Pa ne smijem se tebi. Ne, no zapravo smijem se tebi, a ne vicu. Samo si tako retardiran. Pa dobro, ne, pa jebote, nekad je i to dobro jebote, razumeš? Nekad slušaš, pazi, nekad neko kad je lep, ti ga kao slušaš, ne moraš pojma što priča, u stvari kao... Ko ti je rekao da ja mislim si ti lip? Ne kažem ti za mene, kažem ti ovako generalno, brat. Razumeš? Ne, ja sam, danas sam stvarno se raspadao sve. Danas si stvarno, znači... Ne, no, si čude, nešto si kao ispod radara, to je tako smiješno. Pa pao mi imunni sistem, borim se, brate. Boriš se? Kako je se biješ unutra? Pa nije što dva put naladan tuš, popio sam par limonova i tako, brate. Ja idem na alternativu. Ti stara se ti alternativa, čuli sam ja za tebe. Pa da, napravio sam supu, brate, od nekog povrća s mesom, sa ribićem, da izvinjete, teleće. A šta slušaš od muzike kad treniraš? E, pa imam tu neke, mislim, mogu da ti nabrojim. Okej, ajde, nabrojim. Volim Prodigy, brate, volim... Dobro, to jeste dobro. Volim, brate, od Ramštajnja, ne znam, jednu pesmu, osim onog Bang Bang, tam je dobra, Republika Ready to Go, Marki Mark i tako neke, malo ono kao... Dobro, ja volim da slušam isto to kao Prodigy, nešto toga, tipa može i Massive Attack. Ili neka rečina, baš ono... You know you act like you don't know. G-Unit. Ej, imamo DMX, kako zove? DMX. DMX, brate, X gonna give it to ya. Gonna give it to ya, apsolutno. Who let the dogs out? A ne, to ne mogu stoj. Inače, od njega ima meme. Gotivan, on kad je došao u neke ozbiljnije godine, zamisli DMX-a. DMX zvaniči za jednog od najtvrđih repera. R.I.P., moj brat. On počeo u nekim ozbiljnim godinama da gaji orhideje. Znaš kako je slada kad priča DMX o orhidejama? Orhideje? Da, on kao ono gaji orhideje. A gde je? U tvoj staklenik. Pa mislim orhideje. Evo ti Limp Bizkit. Limp Bizkit. Šta je ovo, brate? Šta radiš sad? Freestyle, 50 Cent, If I Can't. Eminem, Lose Yourself, brate. I tako, mislim, imam. I tako ima. Je, nekad treniram uz neke sentiše, tako mi dođe, brate. Stari si ti sentiše. Ti si pravi da treniraš u neke žalopoljke. Majke mi, par puta sam se uvotio, brate, šta ja slušam, ono, Lenny Kravitz, again, brate. Aja.
Koliko si puta plakao uz pjesmu, iskreno? Voliš da se zaplačeš uz pjesmu? Koliko ti je lako da se zaplačeš? Plačem uz pjesmu uvek, ono za BG, brate. Gde je sad moj Beograd, Nikola Kojo, i plačem uz... Kako se zove? Mislim, to pevaju ono njih više. Kako se zove, evo ti... Ono, gde god da krenem, taj grad me prati... Znaš tu pesmu? Beograd, Novi... Pitam se sad zove Sentiše, brate, stvarno. Pa nisam nešto s to. Mene ne radi to kao da sam tužan. Ne znam kako da objasnim ljudima to, brate. Neko, kako te radi? Volim da čujem tako neku pesmu zato što je lepa, brate. Ne zato što sam ja sad nešto sjeban. I što, plačeš za to što je lipo? Ma za Beograd pesme, nisu to te pesme. A dobra, sigurno, plačeš za neku tu pjesmu? Ne plačem, majke. Plačem ove dve za Beograd 100%, pa kad sam pijan svaki put. Majke mi. Ali ove je kao romantične i to, ne slušam zašto sam tužan, brat. No, što? Lepa mi pesma, jebote, šta, što ne bih smjela da slušam pesmu, ali... Znači, samo kad si tužan, slušaš emotivne pesme. Ne, zapravo kad si tužan i slušaš tužne pjesme, te pjesme te zapravo raspolože. To je naučno dokazano. Ne pojma, pa ja mogu i ovako slušati. Lepo mi, brate, lepo mi da čujem. Ali ne mogu stalno. Kad sam bio mlađi, mogu sam više, sad ne mogu. Nemaš više Elana. Pa nije, sad sam podznak. Znaš, stara, a šta si ti, Vodalije? Jel? Jesi? Vodalije. Što je, Đukiću? Vodalije. Isto si Rakčina jedna manipulativna. Mrtvi rak, beži, bio najgori znak. Najgori znak, ja tvrdim, evo tvrdim. Evo, dede, ti nije ranije pukao vodenjak, bre, da mi... Barem budem blizanac, evo te mi. Boga, za malo. Ali isto nije za malo, duboko si ti u rak. Kako je? Kojeg si ti? 21. jun ti je blizanac. A ti si 22. jel? 30. 30. Nije, opet si ušao na mrtvo jedino. Ti je majki pukao vodenjak, ono, 7 dana ranije. Pa 7 dana, evo. To ti oduzmeš 50. Onda ništa od tebe ne bi bilo, ne bi se rodilo ništa. Koliko si imao kila? Rodilo ništa, ne znam. Kako ne znaš, Jadan? Ja znam, znaš da sam ja imala 5 skoro. Pa nisam sigurno... 4 i 9, izgledala sam kao neki Buda, ono, plave oči, nema ni jedne dlake. Nisi imala ni jedne dlake. E, ja sam bio to, ćelava, kako zove. Ja nisam ni obrovimala, nisam imala ništa. Dobro, evo te toko čeljade. Svilena, ali velika, da, da. Moja majka krenula prirodnim putem, samo su joj rekli, gospođo, idemo na tarsu. Gospođo. Ne može. U jednom smjeru ste. A vjerujem da i mi sada možemo ići na reklame. Kakve reklame? Ako se slažete, draga režija, pa poslije toga ćemo pustiti jednu pjesmu da možemo započnemo o ljetu kako dolikuje sa pjesmom. Idemo na reklame, idemo na prvi blok reklama. Solim, brate, samo mi je to ništa više. Brate, ti ću si joj solit pre mene 100%. Alo, nemoj da mlatiš gluposti kad odeš opet na 7 dana pa da te minjam, ođe, legenda, ne znam o čemu pričam. Nemam ja, dedi... Da mi je euro svaki put kad sam tebe minjala. Dedi, idem, bre, sine, evo te sad. Ne idem ja u Beč. A tebi se nešto putevi otvaraju pa se otvaraju. Ne idem ja u Beč, ljeti, druž. A nisi ti, legendo, ajde ti odeš samo u Beč, ti pičiš na razne destinacije. Gdje sam išao, majke? Če nisi išao? Jedino na Tajland je. To je prvi put da sam išao da nije Beč za 3 godine. Ovo, ispade on niđe ne ide, ispade ti tu. U Beč idem, to je tako dogovoreno. To je moje, veliš. A? B? A B, B, G, D. Kakava pesma, brate, a? Čilijana neka. Šta fali? Šta fali? Evo odmah šta fali, evo. Pitao što ova pesma, Bob Marley? Pa eto, palo mi je na pamet. Ko je ovo je? Lauryn Hill. Ako znaš pjesmu, Got in my pain with his fingers. Da. E to ti je ona. Killing me softly. Tako ti mene, ubijaš me. Killing me softly with this song. To ne peva ono u originalu, bre. Pjeva. Ajde, ajde, kucaj. Ajde, ajde. To peva, brate, sad ti kažem, Killing me softly. Aretha Franklin, brate. Šalim se, ne pjeva, on ne pjeva, on i na F. Aretha Franklin? Ne pjeva. Čekaj, killing me. Killing me. Na F grupa. Aha, čini. Roberta Flack. Flack? Ne. Fogu. Ko pjeva, bre, ovo originale? Pa to, eto ti sa strane. Gore, Đukiću, pa... Ovo, aha, ovo. Jeste. Fugis. Da. Fugis. Ja sam ti rekao. Fugis.
Ne znam za tu grupu, brate. Ja sam mislio da je Rita Franklin nešto sa permutom. Nešto si se istripao, ti standardno. Ti hoćeš samo da budeš u pravu, a nisi u pravu. Evo sad kaže da nisam u pravu, što je problem. U svakom slučaju, dok Filip Đukić iz Otvara, što je spremio za mene TikTokovi, možda da se prisjeti još nekog vica, pošto stvarno ne mogu da razgovaram sa tobom dok tu kopaš po laptopu, evo nisi vic. Te spremio. Evo ti vic. Bija si tražila, brate. Nisam sad očekivala, lajde. Šta rade zubi svake četvrte godine, brate? A pazi, mnogo je glup, ja sam ga izmislio da znaš ono, pripremi, možda ne... Ti si ga izmislio. Možda ne ćelije, pripremi. Kukala me, majka. Nemam. E, reci. Obavljaju svoju gledjansku dužnost, brate. Znači kak krenuo sam sve u režiji. Idemo režija! E, malo me digao sad ovaj čaj. Šta si tela da rekneš, ajde? Čuješ, bre? E, ne, u stvari, odgovori mi ovo. Jesmo dovoljno ispauzirali posle ovog vice, jesmo došli svi sebi, ja možemo sad raditi. Odgovori mi, molim te, novo pitanje, brate. Koju bi pesmu obrisala iz istorije uopšte da možeš? Jednu. Koja te ono nervira baš da jebe ti? Moji su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. Da! Kako mi ide? Ne voliš Bajegu, brate? Ne, Bajegu obožavam, ali ta pjesma. Gdje je sudbina i ko zna šta li je? Došli kako, nervira me. Ali moraš u vozić da... E, još sa vozićem scena, pa... Znači, bombu bi bacila bukvalno tamo. Što? A ti? Brate, evo, ja se između dve ono kolebam. Dobro. Despacito, tu pesmu kad čujem. Dobro, imam ja. Kunem ti se. Ali nije toliko strašno. Jetra mi se izokrene u stomaku. Dobro. Despacito i ona Windows of Change, ono Scorpion što pevaju. Ta ti pesma ne vira. Change. Brate, kad čujem tu pesmu, taka me depresija u... Znači, ne vjerujem, druž. In the holy night. Znači, njoj sve što kažeš, ona radi kontra. Tako je, tako je, kontra svemu. Kontra sistemu, kontra svemu. Samo tebe da ne vidim, znaš. Brate, šta mi traži da se ulogujem na TikTok, alo, što ste radili? Filip Đukić to završi, aj malo se ljepše ponašaj ovoj emisiji. Mi ćemo da pripremite, draga režijo, jedno zanimljivo venčanje u pitanju. Naime, Gagi koji radi nokte oženio sve svoje klijentkinje da tako obilježi svoj 50. rođendan. Poslušat ćemo te kakve komentare imaš na to, dok Filip Đukić odradi svoju gledjansku dužnost. Znam, misliš što je lik izbačio iz sebe, ja ne vjerujem. Što baš da je fora, brate. To zato što tripuješ jer je tvoje, ja ti iz tvojih usta još dobra ni izašla. A svakako ni ušla. Idemo na prilog. 7-8 minuta. Na jednoj posebnoj lokaciji. Znate ono kako ja volim da kažem, kako god da radim prilog, ovdje smo posebnim povodom. A danas mogu da garantujem da je ovo povod kakav se ne sreće svaki dan. Posebna prilika, posebna manifestacija, a mi smo baš ti koji vam prenosimo sve sa lice mjesta. Što se ono kaže, ovo još niste vidjeli. Idemo, živjeli mladinci. Veliki čovjek koji je ovo sve omogućio. Čovjek koji pravi čuda i negdje na kraju dana slavi i sebe, svoj rad, a i svoje žene. Gagi Boy Crystal Nails, meni je veliko zadovoljstvo što imam priliku da razgovaram s vama i što sam negdje ovdje, baš na ovaj dan kad je vaš rođendan i da malo uputimo naše drage gledalce. Šta to sve se zapravo slavi danas i šta nas očekuje? Dobar dan, pozdrav svim gledalcima sa Red televizije.
Šta da kažem, pa ja sam se potrudio da napravim jedno lepo i veliko veselje i da svi uživamo da nam bude lepo. Moj cilj je, pošto nisam mogao da odaberem ženu ili devojku koja će biti samo moja, onda sam rešio da napravim jednu veliku svadbu i da sve budu moje. Da negde, možemo tako reći, slavite žene koje dolaze kod vas. A sigurno je lijepo spomenuti da su to i tekako uspješne žene, lijepe žene i koje vole da budu njegovanje. Jeste, znači većinom sve žene koje su prisutne ovde su inače i moje prijateljice, inače i moji klijenti, jer ja dugo godina radim i bavim se znači nail artom, tako da mi je čast i zadovoljstvo da ih ugostim i da proslavimo i moj današnji rođendan, što bismo rekli. Ja sam rekla, slavi se dosta stvari, između ostalog i vaš rođendan. Ovom prilikom želim vam srećan rođendan i ja i sigurno sam svi gledaoci Red televizije. Izabrali ste ovako povod svadbe, kako vam je to palo na pamet i da li je ovo stvarno nešto što možemo reći ostaje onako za cijeli život? Pa ja mislim da ovo ostaje za cijeli život. Znači, to mi je bila prilika i zadovoljstvo da sve skupim, meni drage prijatelje, jer svi planiramo negde ili da odemo, da otputujemo ili bilo gde, ali ovo je baš pravi trenutak da napravimo neko zadovoljstvo i uživanje sa svima nama i vama. Lepo je što ste dobrovoljno jednoglasno rešile da dolazite kod Gagija, da radite nokte i da će vam tako život biti lepši i bolji. Savetujemo vam da ne žurite, da štedljivo trošite reči i osjećanja, jer ćete još dugo dolaziti kod Gagija. Nemojte odmah potrošiti sve. Rasporedite svoju ljubav i uzajamno poštovanje na svaki naredni dolazak kod njega, jer reči ostaju u vazduhu, a nokti zauvek. Poštovanjem Gagija i dolaskom na vreme na nokte je samo jedna mogućnost da se sve vaše želje i interesi, kao i crtanje po noktima, ostvare. Koja je vaša preporuka generalno za život? Koji su recepti za jedan dobar, kvalitetan život i, eto, na kraju dana i recept za organizaciju ovako nečega i samu ideju? Samo uživanje, uživanje, uživanje i uživanje. To je moj recept. Ne treba se nervirati jer sve što bi rekli u univerzumu je zapisano i zna se šta će se desiti ako i treba nešto da se desi. Dobro, desit će se, naravno. Radujemo se ceremoniji i svemu što dolazi. Jel možemo reći da su žene jedan jako bitan faktor svjedočanstva uz to što ima čovečanstva zapravo i u to što postoji momenat da je ipak isto jedan Gagi? Jeste, jedan je Gagi, kažu Gagi Bog. Gagi Bog je, hvala vam što ste nam dali priliku da budemo ovdje, želimo vam još jednom sreće rođendan, mi smo tu da ispratimo i ceremoniju. Naravno, poslužite se i dobro nam došli i uživajte. Živio nam Gagi! Boj, pristajete da do kraja života ovim prisutnim damama radite nokte. Da! A sada, drage dame, da li vi, drage dame, pristajete da do kraja života Gagi vama radi nokte? Da! Ladies and gentlemen,
Bravo, ljudi. Evo ide Delija, sila vetrova. Ja sam ruža devojka. Slava nebesima, mir svim precima. To je Madame Piano. To je Senida. Mac Davis, u stvari. Tu gostuje Mac Davis. Što se dešava ovo? Godi. Godi, godi. Šta je ovo, brate? Godi, godi. Šta je ovo? Najjači. Imam jednu mudroliju, brate, narodnu opasku. Ko prvi devojci, samo nju upada. Pa to je narod izmislio, šta meni cokćeš, brate? Znači, ko prvi devojci, samo nju upada. To je ravno ono, iz rupe smo izašli, ajde da se u nju vratimo, to je to. Šta, bre? to je neki takav izbačaj. Koje rupe, bre? Koji klip? To je neki klip? Da. Koji beš to klip? Moguće da si ti postavio to pitanje čovjeku, ne bi se čudila, no si zaboravio, vjerovatno. Što bleiš na svom TikToku da gledaš mene malo, jel? Ne, nego, brate, moramo se pohvalimo s pregledima, brate. Realno kidamo, brate, majke, brate, gledaj ovo, brate. Ne, moramo da se pohvalimo. Gledaj ovo, dajte splitaru, molite. Majko sveta, svi su trocifreni skoro. Ja? Evo ti, 96.000. One gore iznad 67, one gore desno. 209, 260, 310, 179. 17,7 plus 1. 23,4. 25. Ovi su nas slabi neki. 562. 299. 226. 34, druž. 130. 53. 320. 580. Malo li je, vrat? 196. 126. A? Ajmo reži aplauz, ajmo uvijek! Otišli smo viralo, bilo i vrijeme. Brate, otišli smo u algoritam, smo upali, brate. Džega je viral, evo ga, kod Filipa Đukića na profilu idemo. A nije to moj profil, bre. No, Zoke, jel? Da, ovo je fan stranica. Zoko, pozdrav za Zoku. Eto, svaka čast, iskreno, ovo je sve bilo iz nehata. Svaka čast vama, iskreno. Iz nehata. I eto, spremni su za vašu omiljenu sekciju, dragi gledalci, omiljenu rubriku, u pitanju je TikTok. A šta je sa pojedinim TikTokovima? Nešto kao neće ovaj nešto da se otvori, brate. Dobro, neki neće da se otvore, ali svakako vidim da si spremio razne neke stvari dosta pogodne za komentarisanje. Jel jedva čekaš? Dobro, Đukiću, izvoli. Šta, krećemo od Bajage for real? Biće posle i gost, pa ćemo i s njim isto maći malo muško-ženski. A stvarno? Ja. Je on specijalizovan za to ili? Pa, razume se, ono, tako. Čovjek je pisac, ali se... A, pisac, dobro, ništa, onda ćemo da te ugasimo, pisac i ja sam. Cancelujemo, ako možda tako. E, sad je meni jasno zašto ja pijem, brat. Evo, morate poslušati Bajagu. Što, po mene, jel' piješ? Šta? Nije nego... Bajaga ti je otkrio zašto piješ, jel'? Ne, nego, kjeva je bilo Rusiji kad je bilo trudno sa mnom. A evo, sad će Bajaga da objasni zašto je to. Kakve veze ima Rusija i... E, kukavče, crni, sve ćeš reći samo da opravdaš činjenicu da si alkoholičan, ajde. Slušajte mu. Strašno. Jar, dok nisam. Ba morat? Pa gde mi ne čujemo ovdje? Pa studiju kod nas. Sam prvi put otišao. Hvala. Dok nisam prvi put otišao u Rusiju, ja redko kad sam popio nešto od alkohola. Da, nisi ti bio nešto posao kao neki... Ali eto tada ono, prosto mislim, valjda zato što je tamo hladno, ima stvarno ta fora da ako si napolju i popiješ nešto napolju, ti se osjećaš normalno, ali ako uđeš u toplo, onda osjetiš da si popio. Jes da je malo pomešana godišnja doba, ali razumijem što je poenta. Kapiraš? Eko kače, crni sred, ćeš staviti kao izgovor samo da nešto popravdaš svoje zlodilo. Eko kače, crni. E, moj ti. Daj Bože da za trening kažeš popio sam vode ili ne znam. Ja treniram bre, nisam stao s treningom bre, sine.
Preslatko izgledaš baš. E, ovaj TikTok me postio na Anđelu, brate. Samo ti... Ona mora da mi kaže jel jeste ili nije. Znaš klip? Ne znam, ali ajde, slatko mi je kad te posjeća stvari na meni. Gledaj sad, molim to. Pazi ovo kombinaciju, brate. Slušajte, molim vas. Ej, šta je bilo? Ej, šta je bilo? Prosto sam znao da mi bivša umrla. Joj, ko, Marija? Samo bar više jednom da je vidim, da im samo kažem ćao, razumiješ? Sad možeš da je vidiš. A? Ja sam ubao, brat. Dobro, ne bi ja tako to grubo. Šta? Dobro, nemaš tako teatralno, ali mislim, bilo bi neka nesreća, ono, znaš. A previše ja kidam da bi se... Kliza pod. A previše ja kidam da bi se opterećivala ko bivša. Iskreno. No, ti bi volio. Ti, ja vidim, ti maštaš o meni zapravo sad, već zvanično. Ti mi pominješ bivšu, ja ne, tu ubijam. Kak je vezi ima sa mnom, bre, slip, bre. Pa zato što ti rekao da ste te posjetilo na mene, znači. Pa da, to... Ti razmišljaš o meni, realno. E, mora mi kažeš ili ovo istina, brate. Čekaj, gde je? I ovaj klip isto na te je podsjetio, ali zove da mi kažeš da li istina. A, kako si sladak. Gle. Ajde. Da li je ovo tačno? Mislim, ja nisam prešao. Dve gojena je, maks. Ajde. Sa prekidima. Sa prekidima. Jeli bre, koga ti gledaš? Koga gledaš? Svakako jes malo situacija, mogli smo ovo i kući raditi, stvarno. Jes, jes malo. Šta smo mogli? Mogli smo i kući ovo piće popit. Pa mislim, znaš, kad živiš sa nekim, jes ti malo presmiješno kad vi tu sjednete da jedete. To je jedini moment gdje čutimo zapravo, stvarno, jedete popit. Znači, istina je? Jeste. I šta treba raditi da se izbjegnu neke situacije? Šta gledaš ti? Šta gledaš tamo? Pa nije gdje je crveno, da li upaljeno ti lođe. Šta da se radi da se ovoj situaciji izbjegnu, brate? Ne razumijem pitanje, na što ti ličim ja? Jel ti ja rešavam ove situacije? Pitamo je zbog gledalca, ne pitate zbog sebe, ja nisam u vezi. A idite na ping pong, brate, idite na, ne znam, idite na neku aktivnost, pa će vam biti zabavno, na bilijar, na paintball. Ja mislim da ti ne čutiš čak i u tim situacijama. A mogli bi da idemo na paintball? Znaš, odmišljala sam. Beži s tobom i na paintball. Jel hoćeš da tu gaš? Ma beži, bre, samo mene jurila. Ratatata. Da mi izrešeta, brat. Ratatata. Mogli bi ekipno da idemo. Iskreno, pandu bi baš voljela da paintballu. Pandu? Onda može, brat. Ako ćeš pandu da rokaš, može. A dobro, tebi ću da rokam. Najviše ti to znaš. Ti to znaš. Dobro, ajde, zanimljivi su ti TikTokovi da nas nisu neki, nisi težak da nas sa temama, tako da sviđa. Čekaj, polako, tijek smo zagrebali. To je istina, tek smo zagrebali ovaj površin. Tijek smo zagrebali na interfejs. Ajde, interfejsu. Ne, ima dosta gluposti, ima ovdje iz života svakodnevnoga. Ne, evo, ovo si ti isto, čekaj. Što radiš danas? Ja vidim da si ti sve prvo meni danas. Ne, ima dva, evo, dva je, evo. Treći je ovo. Dobro, treći. Uvijek. Ali gledaj, falca vam kjeru. Uvijek, ali da, ovo sam bukvalno ja. Ili ti pa kad radim nove nokte, ti ne razumiješ koliko je meni bitno da... Ajde, kakvi su mi nokti? Šta? Ajde. Dobro to, to je kad ne uradiš neku problem. Djokiću! Dobri su, brate. Samo to imaš da kažem. Pa šta da kažem? Pa vidi kako su dobri pipri u ovdje. Bar su ovaj... Ljetni. Pipri, vidi. Da, baš su reljefno, romantično raspoređeni. Aj, reaguj samo jedan put, kao sad si ih vidio prvi put. Ajde, aj samo jedan put uradi. Jebote, što ti dobri nokti. Ja, hvala ti, Filipe, znao. Hoćeš da mi iskasapiš po leđa? Samo po potrebi. To. Čekaj, dobro, to za nokte, kosu, to ajde. Ali ovo kao sad ti doneseš... Da, bukvalno da. E, slušaj, evo me trenutno u Maxiju i ne znam šta ću da jedem. On neće da jede sa mnom uopšte taj dan. Ili tipa,
tipa najveća, neke najveće gluposti, ono, nešto oko posla, pa mu kao ja kao to pričam. Jao, znaš kako mi iznerviralo ova drugarica, ne kapiraš, slušaj ovo. I sad ja njemu pričam. Ja volim kad ga volim i kad mi je prijatelj. Meni ovaj bivši što s njim bila predugo, baš bio veliki prijatelj, pa ono, kao mogla sam svemu s njim da pričam. Ne, ali, na primjer, doneseš odluku da... Nemam pojma, da ćete dovoljiti na vikend negde. Mislim, ti ga zoveš kao da ga pitaš, u stvari si već... Organizaciju prepustite meni. A šta ako on kaže ne? Važi. Šta važi? Važi, važi. Pa šta ako mu se ajde, ne ide... Ajde, nije mi se još desilo. Pa... Ako mi se desi, javit ću ti. Ne smije kažem. Javit ću ti ako mi se desi. Možda ga nikad više nećeš vidjeti tog lika, ali... Svakako će ti javiti. Možda će ti nokti završe. Neće oni niđe. U koštanoj srži. Reka si neke standardne situacije životne, ali ovo ta jedna od tih situacija. Reku, lako drži. Evo. Dobro, puto sranje, pozdrav za brate. Ne, ovo nije, ovo je konstatacija njegova. Idemo. Filip, puto sranje. A ti danas možeš po odevanju da izvališ čoveku koliki mu je IQ. Ti tačno vidiš ko je debil. Na keca, znači ne možeš da ga omašiš, brate. Debilčino vidiš na keca. A ti danas po odjevanju možeš da vidiš ko je debil. Što, baš sam normalno... Debilčinu možeš da vidiš na keca. Baš sam normalno obučen, brate. Šta mi fali danas? E, meni je greota kad je ovako vruće i kad mora se... Greota je što ne može da ima najgore odjevne kombinacije u grad. Kao recimo ono, pidžama, patike i košulja, havajska gore. Kako havajska? Havajska košuljica neka tvoja, neki tripovi tvoji, neki kretenizam tvoj. A čekaj, a ko je donio odluku je sad? Okej, okay, da nosiš farmerki košulju, a pidžamu košulju to nije. Legenda i moj stil je veoma upitan, da se razumijemo. Čiji su to standardi? A nema tu standarda, ali da si debilčina, debilčina si, mislim, kad smo ku standarda mesto. Ne, ali evo, na primjer, kad bi otišao na svadbu i obučeš pidžamu... Ali onda si nekako na svadbu u pidžami kao da tražiš pažnju, brate. Ne, brate. Znaš, ti si kao došao na nečiji svadbi u pidžami. Ja ne volim nositi pidžami, mislim, šta ti tražiš na nečijoj svadbi u pidžami? Nije pristojno, nije okej. Okay. A ko je rekao da je ovo pristojno, a ovo nije? Ali nekako privlačiš pažnju na pogrešan način, mlada će ti se naljutit, brate. Znaš, i će svi da budu... Ne kapiraš, čoveka... šta te ne kapiraš? A stari si ti pick me lik, ono, e? Ne, ja te pitam, ko je... Done odluku šta je pristojno, šta nije, brate. Dobro, to je smisleno odevanje. Dobro, riblja čorbo pravila, ono, razumiješ o čemu se radi. Ti krši pravila, ne oblači se kako hoćeš, ali si debilčina po tome kako se oblačiš. Samo je to, ništa više. Mislim, izvini Đukiću, ja slažem da po odjevanju možda vidiš ko je ko. I odjevanje je zapravo super, neka se oblači svako kogo doće. Meni je najgore zapravo da vidim nekoga ko je po PS-u previše. Znači, ti ljudi koji su basic oblače. A sad je možda digresija. Znači, svi pričaju sad o tu o slobodi, kako ti možda biraš, gdje ćeš, šta ćeš, kako ćeš, ali kad trebaš da izađeš tu slobodu, razumeš, e onda ne valja, onda si i dalje u sistemu. Da li je bitno, jer ti ljudima nikad nećeš valjati, znaš o čemu se radi, da te zaboli uvo, šta ljudi misle, pa boli... tebe boli odavno, tako da šta ti pa u te kažeš, pričaš. Pa ti kažeš, mlada će se ljutit, bole me uvo, druž. Šta me zvala? Boli te uvo za mladu, jeli, i za nju te boli uvo. Kako, ti nemaš poštovanje. Nije to poštovanje. Da, znači, ti imaš odsustvo ako poštovanje. Ako me zvala, zna kakav sam. A ne sad da me zove i ja sad moram tu da pazim. Vidi, ako mi dođeš na svadbu kao debil, samo ću te vratiti, uđe si došla. To da me ne zove, druž. Ja ću te zvat, naravno, ti si moj prijatelj. Pritom ti se sviđa malo i onda ono, kao naravno ću te zovem. Aha, kao dođu, naravno da si imam svadbu. Tako je, bre. I radimo ovako, vrati. Šalu na stranu. I naravno, kako ćemo mi bez tvog omiljenog čovjeka u ovoj emisiji? Kako smo mislili bez ovog čovjeka da prođe emisije? Neće proći emisije. Brat, brate. Morat ćemo da se molimo za njega. U crkvu da odemo ti i ja za njega malo, a? Šta da odemo u? U crkvu, u crkvu. Kako bi se zvao Ša, brate, da je glavni u nekom plemenu, brate? Da nije šaman neki. E? Ne bi se zvao, jel? Starašana. Jesi to opet ti izmislio? Ne, pročitao sam u nekoj reviji. Pročitao si u nekoj reviji?
Da reci da je. Nije mi lako uopšte, dragi gledalci, ako mislite da je meni lako, meni nije. Pa brate, jesi izmesi izmas. Ja sam borac. I'm a survivor. I'm gonna keep going. A? Si izmasirao leđa, sad mora mozak malo. Se žajla, ajde, probudi se malo ovo. Ajde mi ga izmasiraš, a mi ti tajlandsku opaljuješ po mozgu. Svake nedelje Tajland, ono. Hljasa, samo stoji mirno. I šta si mi rekla posle prije reklama, ajde malo se ovo, ono. I no, sad, mi... A to je do mene legenda, to ti ja prenosim energiju da ti budeš bolji. Ja znam da se ti u ovoj sredi raduješ. Seksi sreda. Pa što se ne bi radao, da ja je visija, brad. Sreda, kilica, on, mi, enam, seksi sreda. Ovaj, idemo na, no, idemo na TikTok jedan lagani. Ajde. E, a to je naš dragi Ša. Ozbiljno je bila, brate, ovo svađa, brate, rasprava. Ajde, vidimo. A samo da pitam i ono, jel znaš... A samo da pitam i ono, jel znaš šta su kodeksi, jel ih imaš? Ja ih nemam. Okej. Okay. Ali ti si se hvalio da ih imaš. Imam ih. I pričao si kako ćeš da me učiš kodeksima, ali moraš da tražim bolje učitelja ili učiteljicu. Nađi učitelja. Nađi. Mi ono odvraća udarac. Pošto je počeo... Ne moraš da nađeš novog, možeš i starog da vratiš. Mi stari nimao kodekse. Hodim filmima, znaš, trci. Meni je ovo High School Musical, brate, razumiješ, srednja škola, ono, idu da se pomire pored od Marića, brate, razumiješ, ono, američka neka. Znaš što mene posjeća? U tim filmima, brate, američkim, to kao srednja škola, fakulteti. Kada će musical briljantin da krene? I onda stanu, ono, jedan spram drugog i kao, ovi s ove strane, ovi s strane, kao, ali to uglavnom rade crnci po filmu. Boga mi, Ša nam se nervira i lomi i kacar nas, da bi se rekao. Jer misliš da je Ša svestan da je otišao u... da je sve otišlo u... Ja mislim da je potpuno delulu. Ja mislim da je on potpuno delulu. On je delulu, deluzivan. On je ono, ono je rupio da li se u zemlji čuda, brate. I on pada. A mi on nije ni na face svuda u toj rupi, ono. I ne pomjera se. Ako su ti moje face hit, meni su njene face hit. Riba nema, kao da je botoksirana. Ona nema face. Facijalna ekspresija. Ona kao da je botoksirana, ono. I ne može da pomjeri ni jedno. Ne, kao da je šlogirana. Ja bi bila šlogirana da bi ovo momak. Ovako lud, moj brat. Nemoj to da radiš, Jukicu, nisi okej. Okay. Njoj ista face kad je sreća i kad se iznervira. Majke mi, brate, to je stvarno zajebano. Kako ti ja znaš da li ona sreća ili nije sreća, brate? Kad uvijek isto faca. Dobro, idemo na sljedeći TikTok. Šta si nam sada spremio? Ovo je vrhunski skeč, brate. Ajde. Ne mogu da ga uvećam. Ovo je maksimal. Idemo. Why did you die? My life was perfect. You died. I'd wake up in the morning. Smiles on my face, waiting for another day. I was so happy, and then it all went black. My life, every day is hell. Sometimes I wish I was dead myself. Why did you die? Why did you die? Who was he, Pat? My wife's first husband. Why did you die? Tera, koliko jaka fora, kudirti si. Iskreno, izronilo se prijateljstvo, razumiješ, sve zbog jedne žene. Kako? Prijateljstvo se desilo sve zbog jedne žene. Ne, nisi skapirala. Da on nije umro, ne bi on upoznao ženu njegovu. Da, skapirala sam ja, nego ja pokušavam da razbijem te tvoje potrebe da upropašćavaš stvar. Da ja upropašćavam? Pa nisam ja snimio ovo, evo ti režiru. Ali ti bi ovo snimio. Ti bi ovo snimio. Normalno. A zašto, gledaj, zašto uvijek u svim tim klipovima i po društvenim mrežama uvijek muškarci kao, a, jel moguće da se oženio, žene isto, a, jel moguće da smo sudale. Što to, brat? Ne slažem se, ima predivni brakova. Ljudi koji imaju brakove preko 60 godina, znači, to je sve kako ti izabereš. Previše ljudi na ovom svijetu ima svega. Malo prije pričaš o slobodi i o svemu i sad opet generalizuješ stvari. Znači, ti si toliko kontradiktoran. Znači, ti si... Nisam ja, ja ti kažem što ja viđam po društvenim mrežama. Ali zašto gledaš stvari na društvenim mrežama? Živi legenda, postoji. Što radi? Neću da pričam šta mi govore uživo za brakom. Nemoj, Sjok, nemoj. Ja baš mislim da ću imam lijep brak i da ću imam top partnera. Pa ne kažem ja za mene i za tebe, kažem ti šta ja čujem sa strane. Svega ima.
Pitam zašto, ne kažem da to treba. Pa ne mogu ja da ti govorim na to. Zašto? Dobro, šta misliš, što druž? Mislim da se svašta nešto promijenilo. Mislim da su se uloge promijenile. Ti meni ovo nad mene radiš. Uglovi. Trpam sama sa sobom, pa uglovi su bitni. Uglovi su jako bitni. Dobro, evo kad smo kod uglova imamo jedan klip. Isto me zanima šta ćeš da rečeš. Jer on ima sjajno, ustima ima. Slušaj! Would you rather be stuck in a forest? Would you rather be stuck in a forest with a woman or a dog? A dog. Oh, a dog. I'll take a dog. A dog. A dog. Dog. All the time. I'm gonna sit there stroking him. Okay. Ah, jesi gledao klip? Kako je slavio? Vidi ga. Jesi gledao klip gdje pitaju žene da li bi bilo radije u šumi sa međedom ili sa momkom? Sve su rekla sa međedom. I znaš što je najče? I ja bi bila sa međedom. I na kraj bi bila jeli na drvetu i jeli med. Znači, bukvalno... A što to? Šta ću ja sa muškarcem u šumi? Ne, ne, kaži ti što muškarci biraju psa, a žene međeda. Muškarci psa da nas ne bi slušali kako pričamo, nego da ima nekoga da trči za njime i da maše repićem, a mi biramo međedu zato što nam je lakše da kendlujemo. Visi ti, kad ide pitanje za nas, za vas ide pas ili žena, a nama ide međed ili muškarac. Ali ne bi međed išao s tobom i vrteo repom. Ne bi, no bi blejao sa mnom, on bi me zagrlio. Ne, nego bi blejao u njegovoj utrobi. Isto ne bi, prije bi mi utrobu otvorio muškarac 100% u šumi. Šta ja znam, šta može u šumi da me snađe? Kakav muškarac, jesi ti svjestan? Ali nije medved svjesno biće da je s tobom kortak, nego medved, medved. Ne, mi bi se skontali s tobom, prije bi se skontala s međedom nego sa muškaracom. E, sad već ne pričaš isti stvari. Brate, Rusi bleje sa međedima, ono spavaju. Pa pusti ti ruski, ja? Nisam, ali mogu da se osjećam sa životinjama. Jel znaš, nemuš ti jezik? Ja sam šaptač životinjama. Ma, šaptač. Mogu da ti šapne nešto, pošto jesi životinja. Neka vrsta budova. Ali ovo nisi rekla realno, duš. Isto jesam. Kažem ti lijepo da je šuma određenog prečnika. Ja bi birala da tu bude međeda, ne muškarac, ja ti ozbiljno to kažem. I šta te međed izjede? Nema je zaradi da mi je međed izjede, no da me muškarac ubije stvarno. Pa što bi te muškarac ubio, druž? Zato što šta će muškarac u šumi? Kao izgubili ste se. A, važi. Ostaćemo izgubljeni onda tamo. Neka ga tamo, neka ide u drugu šumu. Uđe sam ja, ne. Ti si, brate, muškomrzac. Kako se kaže? Nisam muškomrzac uopšte, ni najmanje. Ni najmanje, nisam ja obožavam muškarca, mislim da vas ima fantastičnih, ja da čekam da upoznam. Dobirala bi međedom sa muškarcom. Ja i 99,9% žena. Previše je femicida, previše je nasilja. Muškarac je svakako fizički jači od žene. I... A neću s tobom pričam o ovome, ti si neozbiljan, neću s tobom pričam o ovakvim stvarima. Neću s tobom pričam o ovakvim stvarima. Ajde, pusti mi Shakiru. Evo jedna istinita priča. Znaš ti kako su smolili Shakira i ovaj... Pike, budala, ne znam, ajde, odgovor, nekaj mi. Sluš... Misli, prevari Shakiru, budalo najveća. Ba šta, i Shakira ima isto ko su i ostale žene. Pa da. Pa da, kako ne. Ajde. Svojio svetsko da bi smuvao. Đorđe, svojio svetsko da bi smuvao. Đorđe Pike je pričao kako je uopšte smuvao svoju, sada već bivšu ženu, Shakiru, i da je zbog nje osvojio mundijal. Upoznali smo se na snimanju njene pesme Vaka Naka 2010. godine i odmah sam odlepio za traku za nju. Tražio sam je broj telefona i ona mi ga je dala. Kasnije sam ja dao. Danima sam razmišljao šta da pošaljem, a onda mi je Fan Bregas rekao da pitam kako je vreme u Africi, pošto smo znali da je ona stigla tamo pre nas. Nije loša fora, Fan Bregas. Kupila me svojim odgovorom. Uglavnom očekuješ da bude nešto glupo, kad već i postaviš glupo pitanje, realno, ali Shaki je izdominirala. Dala mi je detaljan odgovor. Mestimično oblačno sa pritiskom iznad normale, vlažnost vazduha, dnevna maksimalna. Tad sam znao da je i ona zagrana jer se iscimila da mi napiše tako dugu poruku. Znači, možda i bude malo. Ipak, znao sam da ne mogu da je sretnem ranije jer sam u karantinu, ali sam znao da će pevati na dodeli pehara. Zato sam odlučio da osvojim to svjetsko prvenstvo da bi je video opet. Piece of cake. I tako, that kids is how I met your mother. Kasnije sam je prevario, ali bože moj, mislim, život ide dalje. Menjaju se neke aspiracije, znači, kako, znaš, teče, život teče. Bože moj. Kakvih utrošenih minut možda potpuno. Pa to čovjek rekao, bre. Dobro. I ovaj lik kako to interpretira skroz, ne znam, baš to sam potrošila svoje vrijeme sad iskreno, bez potrebe ide.
Pusti me, Đukiću, ajde. Pa, čekaj, nisi provjela se lik sprda? Jesam, ali tako mi, uopšte mi nisam... Vakanaka. Vakanaka, zamisli. Šaki je izdominirala, veli. Šta? Šaki je izdominirala, ne mogu tako. A naravno, ovo je tvoj algoritam, bukvalno. Ovo je tvoj, ovo tebi znači. Ja to zbog emisije, bre, ne gledam to privatno. Da. Pa da. Ovo misliš šta ti gledaš privatno. Evo. Ne, nisam pitala do duše. Šta? Ništa. Ovo je sad neko pitanje, ovo je za tebe pitanje, legenda, tebi vrijeme teče, ja sam lagana. Slušaj šta su žene odgovorile, bre. Ajde, slušam. Alo? Kada je pravo vrijeme za brak? Nikada! Po meni nikad. Uvijek je pravo vrijeme kad je pravo vrijeme. Za? Brak. 25. Da. Ja sad imam 25, a nema momka. Šta ću sad da radim? Pa nađete. Pa ne treba da se udaju, neka naprave dete, neka se dogovore da budu dobri prijatelji, roditelji i doviđenja prijatelja. Kad imaš lične osjećaje pravo, možda je nikad pravo, možda je pravo sa 19. Mislim, evo, ja sam s 30 godina se udala i razvela, tako da nije bilo pravo. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, you're not really fine. Lepo nađeš lepo čoveka koji će biti dobar roditelj i tebi dobar prijatelj, a usput ako se malo emotivno sretnete u fizičkom kontaktu, neće nikom faliti ništa. Znači, ja sam već zakasnila. Gospodica je šaman. Kad nije kasno. Da se ljubi strasno, jeli? O, da! A uvek kad se stvori ljubav. Malo je neprijatno. Pa dobro, meni je super ova priča isto, da budemo dobri prijatelji. Kako to, brati? Što? Kako to, druži? Pa ne, ja razmišljam ovako figurativno rečeno. Zamisli ti sad, ono, zaljubljen si, likom, u braku ste par godina, desi se dijete, djeca, i jednostavno posle nekog vremena nešto ne funkcioniše. Ne, ali oni kažu na početku, kao dogovorit ćeš nekim, kao naprijed. No, ako, mislim, ono, Đukiću, ako svana napuniš 40 kucur godina, nisi još našao nikoga, onda mi svana. Ba, Debra, bolja nemam nego to na silu, kao, kao da kupujem kola. Aj, hoćemo, brate, ajde. Pa ne na silu, pa dešavalo se da prijatelji naprave dijete, pa se sporazumno dogovore. To, znaš, gde ima to samo u američkim filmovima? Nije, dešava se, ja znam slučajeve odavde. Dešava se, jedan od partnera promeni pol i onda su najpirtaci ili drugarici. E, dobro, to što ti sad ideš toliko daleko, to je tvoj problem. E, neću... Da misli tebi sad tvoj drug dođe, neki baš bliski, kaže ti, je, brate, ja se osjećam tako. Šta? Šta da mu kažem, a idi osjećaj se, brate. Pa, naravno, ćeš da ga podržiš, valjda. I da imaš drugaricu. Neću, ne mogu razmišljati, to je mnogo mi je to, brate, hardcore. Zato moram odmah na jedan debilski klip da tebra mnogo dobar klip. Ali je degenski. Nego me zanima šta će Anđel. Ajde, može! Scusi, buon uomo! Mi sa dire l'ora, per favore? 5.35. Evo, sad ću ja, čitat ću ti, ajde. Ne moraš mi čitat, no ću stat pored tebe, ajde. E, gledalci ja čuju. Scusi, buon uomo! Oprostite. Mi sa dire l'ora, per favore. Ali, znate koliko je sati. E 5.35. Sad je 10.10. Ma sigurno? Jeste sigurni? Gledaj, bre. E 36. Tačno kao što sam rekao. Grazie. Prego. Hvala. Koji genijalan klip, brad. Ha mangiato il ciuchino, eh? Danas je lep dan, zar ne? No. Da. Senta, reci mi, kako je sad sati? Andra orta. Opet. 7:15. 7:15. Evo, ma sono le 7:15 stacchiere. Imate pravo, tad se 7:15. Nevjerovatno. Ma lei come fa a leggere l'ora nelle palle del ciuchino? Znate koje vreme? Direci, teci sam magarca. Sotto c'è il campanile, vedi? Già vedi? 7:15. Così parliamo? Ajde, reci, koliko je genijalan ovaj klip od 1 do 10.
Suze mi dok... Jeli? Brate, znaš da me boli grlo od smijanja, brate. Volo mi je pre emisije, sad me opet boli, brate. Koliko je genijalan ovaj klip od 1 do 10? Šta? Što treba da komentarišem klip u kojem gledam testi se od magarca, ali ćeš da mi kažeš? Ćeš da mi kažeš? Ljudi, pomera samo da vidi koliko je sati na onom. Razumeš? E, moj ti. Ja, ali ja znam koliko je sati. 3.15, moramo na reklame. Oh yeah! Testi se puno. Gledalci, posle 7 emisija nas vidite blizu jednog drugog, da mislite koji... Ne, mora ovako neki živi zid da imam. Samo pomeri tu knjigu, molim te, iz... To je bilo, a? Ajde, pušti me, ova knjiga mi treba da... Ovo su mi teze. E, zna da su gledalci navikli da mi nemamo ovde goste, zato što nam je 2 sata malo za ova naša prepucavanja, to je njena napušavanja mene. Ali, danas smo napravili presedan. Tek se dosim da ložite, da. Napravili smo presedan i pozvali smo gosta da dođe kod nas i možda nam pomogne, a možda nam i odmogne. U pitanju je Vojislav Ilić bez J, molim vas, Vojislav Ilić. Vojislav Ilić bez J i on je nama došao sa svojom knjigom ovdje danas. Bestsellerom. Bestsellerom, ženo sa bez. Ženo sa bez. Ali objašnjeno mi odmah na početku da ne moram ja da se sabiram, da je ovo zapravo što je na mojoj strani. Moram da objasnim kako je bilo. A ja želim samo da kažem Ćofi, saberi se. Vi što si mi radila, Sine. Tako ti kažem, ve. Ne, moram da objasnim tačno kako je bilo. Znači, kako se zove knjiga Ženo sa Berise? Ne, nije protiv žena na vašoj strani. A, onda može. Da, ja sam odmah istripala, u svakom slučaju, dobar dan i dobro vam došao. Odmah napada. Boja vas našao, kako ste mi vas dvoje ste dobro? Pa ne izgledamo loše, zar ne? Pa malo tenzije među vama, ali... Malo! Pa daj gledoći, bit će bolje. Ali to nije loše, zar ne? Bolje da ima čarke nego da je sve onako... Da je boj potaman, da. Pa da, zar ne? Ali eto, ajde da približemo našim dragim gledocima, mada nismo mi vas pitali važno pitanje. Kako ste vi? Super, hvala Bogu, dobro, mada ove vrućine ne podnosim baš, ali... Brate, evo ovi svi što su dozivali kao ćemo 50 stepeni. Evo vam, brate. Stani, moram da se istima malo. Pitaj nešto čovjeka. Moguće, brate. Ne, slobno je samo pomak. Ajde. Ne, ja sam... Pitaj čovjeka nešto. Ja sam Vojislavu morao da objasnim, mislim, kakva je emisija, o čemu se to da radi, poslom ti klipuje naše sa... Tako, ja sam to analizirao. Sa TikToka i malo si gledao sad dok si čekao da... Hajde, recite nam, pošto ste to analizirali, šta je to bilo da se analizira? O, ništa, smo i vratimo u detinjstvo, da imamo šta se to dešava. Kako su se tu traume? Da vidimo, kakve to traume. Pa mene su mučili osnove, znaš. Ne, jako smo zanimljivi vas dvoje. Dakle, tandem, ti je motivac, a lavica ko lavica. E, nisam više čuti, brate. E, ti gotovo. Ma, čuj, nisi. Ti si rak, ti ćeš uvijek biti emotivac. Nemoj, to mi pričaš, brate, peši, bre. Ja njemu pokušavam da objasnim, da on samo shvati. On se sve nešto pravi, kao on je protiv sistema, on je u kontri, on je kao svjestan sebe, on zna šta hoće. A u stvari, u dubini duše, ti vidiš tog jednog dječaka. Emotivca, biće dobro, biće bolje. U svakom slučaju nisam mu se ni ja slučajno desila, Vojislave. Ja smatram da ja svake nedelje ja njega vratim na fabrička. Pomogne i on meni. Ali znate li zašto me pomogne? Da svakom šta neću. Šta ja ne bih u svom životu kao. Sa moje lijeve strane. Šalu na stranu. Ženo, saberi se. Kako nam kaže ovdje pozadije, da pročitamo to, to je uvijek neka smjernica. Partnerski odnosi nikada nisu bili jednostavni. Često u njih donosimo obrasce ponašanja naših roditelja. Često toga nismo ni svjesni, nažalost postanemo svjesni prekasno. Eto, da ne bi čitala do kraja, ne biste vi ovo mogli napisati da u sebi nemate taj psihološki moment. Eto, spominjemo i pored tog psihološkog momenta i taj neki horoskop. Naravno, nije tajna, niti više tabu tema da na našem unutrašnjem djetetu trebamo raditi i da je to jako važno za naša odnosa. Jer trebamo kroz sve život biti to dijete. Izvini, nisam uopšte završila svoje izlaganje. Izvini, molim se malo. Moje pitanje jeste za vas, koja je to vaša struka pored ovoga i da li postoji nešto što je vezano sa psihologijom ili generalno posmatrački moment, pošto postoje ljudi koji su tu da budu klovnovi, postoje ljudi koji su posmatrači. Tako da, koja je to vaša uloga i kako se ovo sve spaja zajedno? Mislim da život me onako prosto usmjerio, jer ja sam diplomirani pravnik i onda sam posle diplomiranja na pravu prešao na NLP i krenuo nekim tim putem, jer mi je prosto bilo, prosto ja imao neke borbe koje sam vodio svoje, vezane za emocije. To sam, mislim, pisao u knjizi Ženo, saberi se, mogu da otkrijem ili ne moram kako god čitaći ljudi svejedno.
Ja sam kroz neki svoj lični primjer, dakle, pošto imam tu jednu borbu koju sam uspio da se izdignem, nastavio da pomažem dalje ljudima. Jer eto, ja znam kako to kad izgubiš osobu koja je bila prva emocija, koja, mislim, da ona je nastradala, dakle. Devojka koja mi je bila prva emocija, ona je nastradala, nažalost. I onda sam kasnije upao u depresiju, imao sam borbe onako ozbiljne. I to mi nekako kažem, život je usmjeren putem da ja sad pomažem ljudima kad imaju ti neke emotivne probleme. Kako si uspio da prebrodiš te teške, u stvari, trenutke? Kapiram da to nije lako. Pa nije bilo lako. Ko ne zna, ne može da osjeti to. Tako, pa mislim, nije bilo lako zato što ja sam imao ta 23 godine kad ona nastradala. Dakle, ono, teretana, neki svi život sam imao i onda me to, da kažem, udrilo po emocijama. Sasekla. I onda baš saseklo, ona depresija, anksioznost, borba. Ali sam prosto morao da se izdignem iz svega toga jer imam jedan život. A tu neko kažem, šta, kako se izvukao? Pa tražite neku zahvalnost, prosto što je bila deo jednog mog života. Koliko god je bila, bila je. Tako da, kroz neki svoj primjer sam nastavio tu dalje priču da radim i eto, sada na stotinu žena tetovirala je citat jedan život imaš, jednu sebi imaš iz ove knjige. Zapravo sam baš otvorila, pošto ja volim tako kada otvaram knjige, da slučajno otvorim stranu i baš sam otvorila to da je, evo opet se dešava, tu je. Jedan život imaš, jednu sebe imaš, život je samo jedan, nema repriza. Vidi, život je skup treptaja. Ima ovdje, jako je lijepo što nam zapravo birate ovaj lični pristup, jer mislim da na taj način vi ste to doživjeli, samim tim možete da pričate o tome. Imam jedno pitanje za vas, muškarce, to možeš možda i ti da odgovoriš, Filipe. Je li istina da muškarci tu prvu ljubav zapravo vole najviše? Pa kako ko je? Ima oni koji stvarno vole, ako su emotivici, onda oni uvijek se drže toga da je prva bila nezaborna ljubav i tako dalje. Ali imaš muškarce koje, sve jedno, dakle, prva, druga, treća, 55-a, nema tu emocija, jer oni su emocijalno sakrićeni i njima je sasvim sve jedno. A ono je problem kod žena kojima, jer obično su te žene koje to neko prvo muškarca retko kad zaborave. Nekako uvijek ostaje taj prvi muškarac u sjećanju, jer eto prvi i kako god. I često se dešava da se vrate tu nekom prvom muškarcu posle x godine. Pa ja imam primjer Darka Lazića i kako mu se ženče zove, beše Katarina. Mislim se zove Katarina, da. Da, mislim se ona njemu, ono, kažemo, prva devojka, čini mi se. Pa mislim, on njoj jeste bio, koliko sam ja razumeo, ali eto, posle x godina su se... Zato što postoji nešto što je timing, zar ne? Postoji pravi trenutak, jer možda mi tek u kasnijem nekom dobu budemo zapravo prave osobe, ajde tako da kažem. Pa sazrimo kod neke životne priče, nama se dogodi koliko loših ljudi, koliko loših situacija i onda kako sjetimo, ej, ona osoba je bila mnogo bolje, još je napredovala kroz neki period, tako da, da. Ovdje opisujete razne teme, od nekog reseta do življenja života, također imamo, vraćamo se nazad i na sjećanja, a također imamo i priču o ljubomori, o manipulatorima i o raznim pričama. Kako ste radili na ovoj knjizi, mislim, ono, okej, dali ste nam svoju ličnu priču i kroz prizmu nje smo saznali dosta toga. Ali da, to sam htjela da vas pitam, da li ste osluškivali, slušali druge ljude i posmatrali, pošto generalno ta ljubomora i manipulatorsko ponašanje, naravno isto što je sad u trendu, je li narcisoidni poremećaj kompulzivni, koji je zapravo narcis u pitanju ispred nas, tako da izabrali ste jako važne teme o kojima se priča, tako da kako ste osluškivali? Pa iskustvo, dakle kada je bila korona, kada je počela, tada su bili zatvoreni, svi smo nekako bili vezani za društvene mreže i tada smo ljudi počeli da mi traže savjeti na Instagramu. Jer me prati 100.000 žena i neko su ostali potrebu da se meni... Je li dalje gentleman sa Twittera? Da, tako je. I tada su mi počeli da mi se javljaju tokom korone, šta da radim, dečko radio to, devojko radila to. I imao sam dosta ovih ti, da kažemo, pitanja i podpitanja. I ja sam shvatio da treba napišem jednu knjigu koja je vezana upravo za to, za manipulacije i kako da ljudi prepoznaju te manipulatore, jer šabloni postoje. Dakle, to se jako lako brzo i otkrije. Ali mi često to ne primjenjujemo, nego jednostavno glavom kroz zid. Iz jedne veze u drugu, iz druge u treću, 55-u, ajde naći neku novu ili novog da je zaboravimo ovu prošlu. A onda napravimo što veću katastrofu, jer uletimo u kanđe baš manipulator ili neko koji će nas još više osakatiti. Jel mi možemo ako znamo te šablone da primjenimo to čak i ako smo zaljubljeni, tj. Ako smo ne vidjeli? Ali vidi, to se radi pre tog zaljubljivanja. Aha! Dakle, u tome što, dakle, kad završiš neki odnos, recimo, evo, ti si imao devojku, završio si kako god, patio, nisi patio, ne znam, ali... Jeste. Evo, patio si, moj savjet tebi da ne srljaš u novo. Ja kao krijam glavu, da. Da, patio sam, jesam. Mislim, moj savjet ne treba da srljaš. Znači, koliko god ti ovako izgleda ono ludilo energije, sve to, ipak si ti emotivac, jer mi rakovi, ja smo emotivni. Ja sam, ja kažem te, bro, ja volim tako se zajebam.
Ali ja sam je zajebao 24 sata, to ne mogu. Naravno, pa mislim, okej, okay, lepa ta zajebancija, ali ona tebi, kažem, ono više dođe kao neka maska, čisto da sakriješ to što tebe muči unutra. A mene ne muči niš, meni top, ali ja imam, gle, ja imam tako napade te energije, to gludila, i to kad me pusti, ja ne mogu se zajebao. To se zove manična epizoda u principu, čovjek ima manične epizode tu i tamo, dijagnoza mu ne fale svakako, nije ništa sporno. Gle, mene radi to kad sam među ljudima, kad sam ispred kamere, tad me radi to ludilo, ja kući ne mogu tako da se majmuniš, sam sa sobom, razumeš? Ali volim to tako kad ima, postoje, brate, razumeš, iskuliram se. Op, to je volim naravno. Da blejim i sam, brate, slušam muziku, nešto čitam. Okej, okay. Mislim, bitno, ne radiš ništa na silu, to jeste poenta svega u životu, ne radimo. Meni kad, ne zaje, kad mi se ne sprde, ja ne mogu se sprdem, brate. U svakom slučaju, ovo je knjiga koja nas nekako tjera da zavirimo u sebe, zar ne? Mm-hmm. Jel to neka mnogo veća poenta da i ta priča o raskidu i biti sam sa sobom. I ja mislim iskreno i da trebamo da prođemo manipulatora. I da trebamo da prođemo posesivnu osobu u svom životu. Mislim, mene su moje iskustva lična naučila da, wow, neću. Imala sam u životu u jednom periodu momka koji je bio bolesnik, iskreno. I bumara patološka i kontrolisao te. Nije teška priča. Mm-hmm. Htio je, bila sam labilna. Interesantno kako manipulator i osjeta je kad si labilan psihički. Pa tad se ne pojavio. Postan tada imala životne situacije neke, gubitke neke. I tačno mi je tad ušao u život, interesantno. Doduše, nisam ja nešto puno to trpjela, zato pozdravljam sve žene i muškarci i kažem nemojte da trpite odmah to. Tako to je. Se odmah rešava. Odmah, sjeci! Sjeci, ali mi je uticao na psihu, bio je mnogo ljubomoran. Ali meni je to super što sam prošla, sam sad iz fuzona. Ako kod muškarca osjetim bilo kakvu vrstu pojačanog ljubomore, nema trika. Tako da, čini mi se da ova knjiga nas nekako savjetuje da da vrijemo sebe i da uđemo u sebe i da vrednujemo naš život, zar ne? Jer ovdje je stvar pojedinca. Tako ovdje je stvar nas, unutrašnjeg ja. Tako je, sve si lepo rekla. Jel jesu? Slažem se potpuno. Da, naravno da je potrebno da mi doživimo manipulatori, jer ako mi doživimo nešto loše, kako ćemo znati što je dobro? To je prosto tako u životu. Mora da nagrabi se makar jednom na taj kretni kapitalac. Da kažemo doživimo to neko kretni kapitalac dijetu i onda kada to prođemo u životu, onda smo mnogo bolje iskustvo imamo i mnogo bolje znamo što želimo ili ne želimo. Ja sam te kasnije prošao tog kapitalca, zato sam i bio malo nesnađen. Pa dobro, vidi. Ali polako sazdrevam sa 36. A dobro, vidi, bolje ikad nego nikad. Pa ja iskreno, muškarcima svakako ide tu negdje srazrivanje od 35. do 40. Što pričaš, druže? Ili možda ne sazrite nikad. Pa mislim, nije tajna da žene imaju izraženiju emocionalnu inteligenciju. Brže, žene brže sazriju, to je činjenica. I onda mi kasnije onako i sustižemo, pa... Pa kut kojim ili moje? A ko je komplikovaniji? Pa dobro, mislim, naravno su žene komplikovanije, to se zna. Nećemo ovaj da kažemo smo drugačije. Smo i žene, pa ne donosimo mi na svijet život bez ali žene. Ali zašto to? Samo ću to da kažem. Koje? Ne donosimo mi život na ovaj svijet bez veze, legenda, morali smo biti... A ne donosite sami od sebe život, nego ga treba muškara da taj život donese. A je li legenda? A ti ga nosiš ispod srca 9 mjeseci, je li dobro, legenda? Šta, pa tek tu je... stomak raste, tebi pa, tu je čale poslije cijel život, je druže. Važi, legenda, čućemo se. Zovi posle. Objasnit ću ti ja posle nešto, ne znam za to. Molim vas, mobbing na poslu, zovite direktora. U 20 do 4. Iskreno, direktor, jedno čeka da me vidi pozdrav samo izbacite to iz sebe. Ja moram što da ja, više moram se sakrivati ovdje. Da, ja moram malo s njim. Šta ste te pitali? Ali šalu na stranu, komplikovanije jer... Ali znate zašto? Prvo, hormoni, pa ljudi hormoni, to je anatomija, te ženski hormoni, kakvi jesu onda. Sve su to promjene koje mi ne možete razumjeti jer mi to nemamo. Dakle, mi svaki mjesec ne dobijamo, nemamo te, da kažemo, umiranje i ostalo. I ne možete da shvatimo. To je istina. I kad je ova knjiga, kad je izašla ova knjiga? Pred dve godine je bestseller. I recite mi, molim vas, kakvi su utisci, sa kakvim pričama vam se ljudi javljaju, jer ovo zaista jeste jedna knjiga koja može da pomogne. Mm-hmm. Pa sa jako teškim pričama. Dakle, žene koje doživljavaju nasilje u braku, nasilje u vezi, da ne pominjem silovanje, mislim to isto tragično. Tako da, žene sa teškim životnim pričama. Jer to nije potrebno ženama koje, kažemo, imaju super život, nasmene, dobar partner, ne, nego one koje prolaze kroz teške muke. A mnogi danas prolaze kroz to, dakle. I... Koliko je to žalosno i tužno. Mislim, izvinite što vam upadam, ali eto i prošle godine i sad sa ovom godinom femicid je sve veći i veći u Srbiji. Tako zapravo, je. To su žene koje su ubijene od strane svog partnera. Tako ili silovane ili maltretirane. To je stvarno problem. A baš sam razgovarala sa raznim nekim ženama da te žene decenijama trpe nasilje. Tako da to nije nešto što se dešava, eto, samo sa jednom ili dva puta. Slaže se, pa ne, pa to
nije decenijama, to je stotinjama godina unazad. Dakle, žene su neko uvijek trpele to nešto pa... Ne, nego mislim kao decenijama određena žena individual trpi nasilje od svog partnera. Tako je, pa... I ne može da izađe iz toga. Meni se javile žene koje su 25, 30, 40 godina u braku, pa su čitale knjigu, pa su radile sa mnom i prekinule se taj odnos jer su shvatile da to nije to, to nije ljubav. A mnogi ostaju tim brakom samo zbog dece, trpim ovo, trpim ono. I muškarce, se razumijem, imate i muškarce koji trpe nasilja, joj, kakve manipulacije od strane žena. To je tek posebna tema. Jeste, to jeste tema posebna, slažem se, evo slažem se. Da, kad žena može biti manipulator, da je to stvarno, to je neki level malo veći. Vaginalna manipulacija, što bih rekla atomsko sklonište. Uopšte nisam mislila na tu manipulaciju. Pa na koju drugu manipulaciju žena možda manipuliše, majke? Mi smo majstori za izgovorenu riječ, legenda. Da, ali muškarac sve to trpi zbog čega? Pa dobro, da, ali ima i drugi stvari. Kako uprosti? Ima tu više tih. Nije prost, to ti je realna, to ti je činjenica. Ne, ti si jedna uprošćena činjenica, to je najjače od svega. Šta li Ana pita pre nešto? Šta žene najviše nerviraju kod muškaraca i obrnuto? Je li ima, postoji neki kao... Pa žene nerviraju sitnice obično neke naše koje recimo kažemo uradit ću to, ne uradimo. I onda još što to nisi uradio, pa rekao si, a mi zaboravimo. Dakle, nije da nećemo, nije stvar da neće, nego prosto zaboravimo jer mi smo malo... Znači, nebitne stvari. Pa, sitnice neke, da kažem banalne, više banalnih stvari vređaju. Dok sa druge strane nas muškarce šta vređa, pa ne znam, i nas isto tako neke stvari kod žena. Mada mi, ajde, mi možemo i doprosti. Mi je najviše nervira nepoštovanje, ovo sad bez prnje. Pa dobro, to... Nepoštovanje mi je najgora stvar. To je ljudska stvar, to nema veze sa polom, to je ljudsko. Pa ima, zato što žena, ako hoće da povredi muškarca, ona zna tačno kako da ga isprovocira i, znaš, da ga spusti. Bar to što se meni dešavalo. Ajde, to što se meni dešavalo jeste da može žena biti fantastična koliko god, neka budala koja zna da ne može da me ima, a će prije da bira da me ne poštuje, samo da bi se bolje osjećala po pitanju. A dobro, to je egoistina, ego sujeta proradi onda... Moramo da se nameće pitanje, nisam ovo slučajno rekla. Koliko je bitno puštiti ego, koliko je važno da ne počinjemo iz ega, posebno da ne ulazimo u veze i odnose iz ega. Pa iz ega ne treba ulaziti ni u jedan odnos. Dakle, ne možemo ni poslovni. Ako uđeš u poslovni, napriđeš haos. Emotivni pogotovo. Tako da ništa iz ega. I ako neko vidi da ima taj visok ego, e sad, dobro ste to rekli, jer vi recimo lavovi imaju malo. Imamo. Imate taj ego. Samo što, složit ćete se sa mnom da, pošto sam ja radila na svom, moram reći, ja ga sad držim na povodac, to nije bilo... Sad ga držiš na povodcu? Pa kako je bio kad je bio? Bio je pakao. Kad sam bila mlađa, kad sam bila brzopleta, jezikara malo veća i to i radila sam stvari iz ega. Onda me jedna situacija životna navela da ne može ego da bude jači od mene, nije moguće. Moj je ego. I onda kad pređeš u neki zdrav ego, onda kreneš da ga implementiraš na neke druge stvari. Tako je. Ja na poslu imam ego, ali ne da bi ja nekoga spuštala, nego da mogu da vodim priču. Tako sam ga nekako sprovela. Tako da mislite da, pošto svi imamo ego... Tako je, naravno. Ne spuštaš me, inače uopšte ni od emisiji, druž. Dođete, pomazite. Beži to maženje. Uglavnom, je li važno držati taj ego, eto, na povodcu, tako da se izrazim, i da ga implementiramo na trening, da možda na posao, na neko takmičenje možda ako odemo, da možemo da ga guramo negdje gdje bi zapravo ego trebamo. Ne, tamo gdje je korisno, ali u partnerskim odnosima ne treba da ga guramo, zato što taj ego nas bukvalno gurno pusti u samoći. Jer mi se uzdignemo, mi ja, i dok ne dođemo od toga da ostajemo sami s tim ja. Dakle, nema tog ja, ne možemo biti u partnerskom odnosu samo ja. Moramo imati mi, moramo deliti sve zajedno, jer ako toga nema... Imam jedno zanimljivo pitanje, pošto eto, spominjemo horoskop, rekli ste ja, lavice i ego, a vi rakovi po horoskopu, mislim, nije tajna, znam da znate. Top smo. Znam da znate. Najsavršeniji šans. Znam da znate da stojite u top 3 najgora znaka. To su, znači, vi, djevice i ribe, tu ste. A gde su blizanci? Bravo, tu su. Ne, moj opet je broj jedan. A mi žene pojede džigericu blizanci. Da, dobro, jeste. Blizanci mogu biti izuzetno pakleni, ali za rakove znamo da ova manipulacija svakako nije strana priča. Pa imamo mi to da smo emotivni, možemo krenemo s te strane emocije, da krenemo da manipulišemo, da smo, ne znam, žrtvice i tako dalje. Imamo mi to. A taj moment Edipovog kompleksa koji se najviše vezuje za rakove? Ima i toga, ima i toga, naravno, ali na svemu tome se radi. Kao što ti radila na ego, mi radimo na tom kompleksu i svi mi radimo. Svako radi na nečemu, a ne bi ja bila lavica da nisam morala da vratim nazad. Pa dobro, sve okej. Šalim se, nije, nego stvarno ide priča za rakove da, ono, kad čujemo, generalno mi žene rako horoskop, koliko, sigurno se desilo više puta, dobile reakcije na to, rak sam. Šta vi to nudite?
od toga kako vi pomažete osim pored ove knjige? Šta ste rekli kad rade sa vama? Da, radim konsultacije, dakle, držim jedan na jedan i sa parovima, radim sa i sa pozitivnim ličnostima jer oni imaju problem sa time da, naravno zbog svoje privatnosti koju kriju, da se ne sazna po novinama tako dalje. Tako da radim i sa njima, radim naravno i sa, kažu, civilima, što bi rekli, tako da to su neke konsultacije online koje se rade. Držim edukacije svakog vikenda za grupu žena. To isto radim, dakle svake, evo već ovaj drugi mjesec kako radimo, imam i sa svih strana, Nemačka, Austrija, Hrvatska, dakle zaista svuda. I radimo na sebi, dakle kako prvo dočistiti ono što se ranije dešavalo, kako da napravimo neku zdravu bazu svojih emocija, pa da onda nadogradimo to samopoznanje, samopoštovanje, ono što je potrebno za naš život. I to će biti tema nove knjige koju nada se će izaći, uskoro čekam. Čekam da Laguna javi, tako da Laguna javi, molim te, da oni jave i onda ćemo vidjeti kao šta je dalje kako. Ono što je super jeste što preko ovih svih priča shvatamo da mi trebamo zapravo, pošto ljudi prave grešku, ne znam da li se slažete, iz jedne veze ulaze u drugu i ne provedu uopšte dovoljno vremena sami sa sobom, spoznavajući te neke dijelove sebe. Mm-hmm. Ulaze. Jel? Trebaju da naprave pauzu u životu, kao što mi moramo primati pauzu za reklame. Znala sam, ajde. Pa jeste, mislim, lepo rekao treba.
ko prvi devojci samo nju upada, evo, stigli smo i do kraja emisije. Opet, ti se to najgorom poram danas. A možete, ajde reci mi nešto lipo. Neću ja ništa više pričam. Aj, molim te, aj, samo mi reci jednu lipu stvar danas. Ajde, molim te, reci mi nešto lipo. Hoće kažem nešto... Za mene. Lepo ili istino, šalim se. Reću ti sad nis čovjek odjavi, bre, da kažeš šta ima. Gdje mogu ljudi da vas zaprate i da se priključe konsultacijama i svemu ostalo? Možete me zapratiti na Instagram profilu, Gentleman's Twittera, na TikToku Vojsta Vilić. Tamo mi se javite, pručite moje knjige, Ženo saberi se, 365 emocije koje je knjiga za more, dakle, kreće more, kreće putovanja, puno citata lepih, nosite, slikajte se i uživajte. Idemo, znači, Ženo saberi se i 365 emocija, ljubav, čuješ od glas iako nije tu, osjetiš miris iako nije tu, osjetiš da te voli iako nije tu, tu je. Jako nije tu. Sunce, more i ove knjige savršene, pa možda čak i kad neki muškarac prođe ili žena da se zapita otkud vam ovo štivo. A zaista je štivo dobro da malo nekako u svemu ovoj otuđenosti da se zapravo pri sebi približimo. Opet još jednom. Bilo je zadovoljstvo. A reci mi nešto lijepo. Aj nešto mi reci. Wow. To za moje nokte ajde. Aj reaguj mi na nokte opet još jedan put. Stivam te lepe oči, koleginice, i što pjevat. Jesi ti odmah na plava kao dve oči? Jeste, hvala ti, kolega. Ja, eto, opet ste se družili sa nama i još kao plus pripremili su vam štiva za ljeto. Ženo, saberi se! Ženo, saberi se. Kraj emisije. Kraj emisije. 365 emocija, to je tvoja knjiga. Gentleman sa Twittera, zapet čoveka, pišite mu i eto. I ostanite uz Red televiziju i čitajte da budete cool na plaži. I kuvajte se napolje. To mi.